Informacioni kutak nedavno je otvoren u Novom Sadu. U njemu naši sugrađani mogu da dobiju tačne i relevantne informacije u vezi sa Evropskom unijom, njenim institucijama, fondovima, programima, ali i o mogućnostima za studiranje i pronalaskom posla u Evropskoj uniji. Svoj prostor informacioni kutak dobit će u januaru, a do tada građani odgovore mogu potražiti na broj telefona 021 422 253 ili putem elektronske pošte na e-mail adresu office.ns@euinfo.rs. Infokutak je neophodan zbog toga da bi oni znali koje su to sve mogućnosti i dobrobiti od pristupanja Srbije Evropskoj uniji za studente, koje su mogućnosti za dalje školovanje, za nastavno osoblje, za usavršavanje, ali i za privrednike, poljoprivrednike, zatim za mlade koji bi hteli da putuju. Znači, važno nam je da budemo informisani da bi znali na pravi način da iskoristimo dobre strane pristupanja Evropskoj uniji. Novosadski informacioni kutak Evropske unije obeležit će sutra Evropski dan jezika 26. septembra. Oni ističu da podržavaju ideju učenja stranih jezika jer se na taj način širi multikulturalnost, objašnjavaju iz informacionog kutka. Evropski dan jezika oni će obeležiti i sa predškolcima radosnog detinjstva, gde će biti održane tri radionice na španskom, engleskom i nemačkom jeziku. Deca će razgovarati na stranim jezicima, naučit će poneku novu reč, ali će steći i opšte informacije o evropskim jezicima. Nakon toga mi ćemo se obratiti javnosti na Filozofskom fakultetu u holu, gde će se održati festival jezika, i tu radimo u saradnji sa Filozofskim fakultetom, tako da svi oni koji su slobodni u to vreme, voli bismo da dođu, da se upoznamo i da dobiju publikacije koje smo pripremili za njih. Na Trgu Slobode od 17 časova takođe će biti obeležen Evropski dan jezika, gde će osnovcima informacioni kutak ispričati ponešto o Evropskoj uniji, nakon čega će poruke mira, ljubavi i slobode svi zajedno balonima pustiti u vazduh.